Ja mogu da kažem da sam na tu našu ljubav, ali zaista ljubav, najviše ponosna. Nikada nisam čula, ali zaista nikada, da je neko od naših članova rekao što je ovaj dobio više para od mene na konkursu ili ovdje ili onda, ili što je ovaj dobio ovu reklamu, ja nisam. Nikada nisam videla ljubomoru, nikada nisam videla konkurenciju, samo smo jedni druge učili, pokazivali šta treba, kako da budemo što bolji, najbolji i da podignemo tu lestvicu visoko od onih radio stanica kakve su bile pre 11 godina. Mi sada imamo radio stanice sa ponosom da kažemo da su to radio stanice koje staju u vrstu sa svim evropskim i svetskim radio stanicama. Hvala vam na tome, hvala vam na tome što imate poverenje u mene već 11 godina da vodim RAB Srbija. Hvala puno. I ja sam ponosna i svaki put ističem koliko mi je to važno u životu i u radu i koliko sa ponosom se borim za ceo RAB Srbija na svim mogućim mestima, a evo i tu smo gde se pišu i novi zakoni, tu smo i gde se pravi strategija, akcioni planovi, gde su bezbednost novinara u pitanju, svuda je tu RAB Srbija, tu smo i u Privrednoj komori, tu smo i u ministarstvu, tu smo i u vladi. Jako sam ponosna na ono što je RAB Srbija tokom ovih 11 godina uspela. A to je zaista mnogo i svi vi to osjećate sasvim sigurno i ovo je prilika da vam to ja kažem i da vas samo podsjetim koliko smo negde veliki zaista porasli za ovih 11 godina.